istorijska pobjeda Srbije i nacije. Mi predstavljamo našu zemlju, a ne naša prezimena. Bio je to početak teniske istorije koju Novak piše. Tamo gde je 3 godine ranije ušao u svet velikih, započeo je neverovatan niz pobjeda u 2011. Melbourne, Rod Laver Arena, mesto uspeha. Kao deja vu gledali smo njegove trijumfe i igru. Samo je Ivan Dodig uspeo da mu uzme set. Ponovo polufinale, ponovo Roger Federer i ponovo Novakova pobjeda u 3 seta. Baš kao i 2008. i sada je bio favorit u finalnom duelu. Na drugoj strani mreže Andy Murray, veliki prijatelj i igrač koji mu je zadavao mnogo problema. Ne i u tom finalu. 6-4, 6-2, 6-3, ali još uvek niko ne sluti da je to tek početak. Sazreo je, a pobjedama je stekao samopouzdanje. Nema tu neke velike tajne. Zna da pobeđuje i to je to. Kada pobedite Federera 3 puta za redom, Nadala 4 puta, nema šta da vam se zameri. U Beogradu se slavilo na srpski način, uz pečenje, vruću rakiju i kuvano vino. Usledio je Dubaj, nova pobjeda nad Federerom i 3. titula u Emiratima. Selidba na drugi kraj sveta, pustinju Indian Wellsa, ništa nije promenila. Pobjede su se ređale. 13., 14., 15., 16. Novak je postao Federerova noćna mora za koju nije bilo rešenja. Ali čekao se okršaj sa Nadalom, prvi u 2011. Oni koji su želeli poraz srpskog tenisera zadovoljno su trljali ruke posle prvog seta. Ne i posle meča. Niz je stigao do broja 18. I Biskin, Miami. Do finala izgubio je samo 18 gemova i već se uveliko odbrojavalo do Lendlovog niza pobjeda na početku godine. Nisu ni slutili da je i McEnroevo prvo mesto ugroženo. Finale identično onom u Indian Wellsu. Isti je i protivnik, ali isti je i pobednik. 24. trijumf. Istovremeno Đoković je svet oduševljavao i svojom humanošću. U Srbiji je to pokazao mnogo puta, od dobrovoljnog davanja krvi preko humanitarnih mečeva, pomoći deci s Kosova, odakle je poreklom. Ovo mesto mi je stvarno duboko u srcu i vraćat ću se ovde kad god mogu služati podršku ljudima kojima je to najviše potrebno. Da ume da organizuje humanitarne akcije za druge narode pokazao i posle zemljotresa na Haitiju, a potom i u Japanu. Posle njemu omiljene tvrde podloge na red je došla sezona na šljaci. Svi smo znali da je kralj zemljane podloge Rafael Nadal. Sada znamo da više nije. Novak je odlučio da propusti turnir u Monte Carlo jer je želeo da se odmori i pripremi za nastavak prilično naporne sezone. U Beogradu, osim što je igrao tenis i osvojio titulu pobedom nad Felicianom Lopezom, imao je i mnogo propratnih aktivnosti, pa je tako sa drugim igračima pevao na karaokama. Obišao Avalski toranj, postao vlasnik diplomatskog pasoša, ali i ordena Svetog Save. Saznali smo i tajnu uspeha, odnosno odakle Novaku tolika snaga i izdržljivost koja mu je ranije nedostajala. Sigurno se sećate mečeva koje je predavao, problema sa disanjem, alergijom. Đoković je priznao da boluje od celijakije, to jest da je alergičan na gluten, kao i da mu je mnogo pomogao dr. Četojević, sada već standardni član tima. On se priključio timu pre jedno
7-8 meseci, još prošle godine, i tu je kao nutricionista i radili smo dosta na tom režimu ishrane i od kad sam promenio neke stvari u svojoj ishrani, jesam smršao, ali sam poboljšao i kretanje i na terenu i bolje se osjećam i zaista fenomenalno. Ali nije tu samo on uticao na ajde neki način tu dobru promenu u mom pristupu mečevima i uopšte mom kontinuitetu, staloženosti, emotivnoj stabilnosti, vjerovatno, jer mislim da je, ajde, pošto se svi pitaju šta se to izdešavalo, koja je ta tajna i tako dalje, ne postoji nikakva tajna, ne postoji nikakva teorija, sve se poklopilo, kockice su se složile, jednostavno sam sazreo i kao igrač i kao osoba. Hello, good afternoon and welcome. It's finals day here at the Mutua Madrid Open. Madrid, mesto teškog poraza od Nadala u istorijskom meču. Vreme za osvetu. Magična kutija bila je ispunjena do poslednjeg mesta. Novak motivisaniji nego ikad plesao je po terenu. Victory for Djokovic. Nadal je posle 2 seta bio na kolenima kod kuće, pred svojom publikom. Novi kralj je krunisan. On the Spaniard's beloved clay. And he's done it in the best possible fashion in straight. On je trenutno najbolji tenisar u muškoj konkurenciji i zaslužuje da bude broj 1 na svetu. Ovo je fenomenalno što se dešava u njegovoj karijeri, stvarno nema reči hvale koje mogu da opišu njegove uspehe i rezultate koje je postigao u ovako kratkom vremenskom periodu i on je ipak tek napunio 24. godinu. Već je počelo da se postavlja pitanje može li neko da zaustavi strašnog Đokovića. On im je i u Rimu odgovorio ne. Doduše bio je na teškom iskušenju protiv Marija u polufinalu. Drama u 3 seta se nije odvijala samo na terenu, već i na tribinama. Strepeo je stručni štab, ali je Novak ostao nepobediv. Novo finale sa Nadalom i 3. pobeda u 2011. Još jednom u samo 2 seta. Prvo mesto je bilo bliže nego ikada ranije, ali i McEnroeov rekord. Mislim da je ovaj meč nadmašio čak i onaj u finalu u Madridu. Zaista sam pružio svoju najbolju igru, ako ne u svojoj karijeri na ovoj podlozi. Neverovatno je da sam uspeo da pobedim Nadala koji je najbolji igrač svih vremena na šljaci 2 puta u samo 7-8 dana. Tako da ne mogu ništa da kažem osim da sam prezadovoljan i da želim da se sada odmorim, da uživam u ovoj pobedi i da se spremim za Roland Garros. Prvi put